Tek mi sad nije jasno zašto ste izmeštali pitanje Kosova iz Ujedinjenih nacija. Znači, vi ste znali za sve to, ali ste rekli, nema veze, to će sada ide malo van, pa će onda svakako se vrati, pa kad se vrati mi ćemo već imati podršku, a za to vreme ćemo da pregovaramo sa onima koji u većini jesu priznali nezavisnost, a onda ćemo da se vratimo tamo gde imamo podršku. Pa zar nije bilo bolje da je ostalo sve vreme tamo? Što su to radili? Što ste menjali rezolucije koje ste dogovarali sa Rusijom i Kinom? Preko noći, bez njihovog znanja. Što je gospodin Jeremić tada pretio ostavkama, zbog toga onda ponizno sproveo ono što mu je rečeno? Što je pretio ostavkom kada je stiglo mišljenje Međunarodnog suda pravde? Ko su bile sudije Međunarodnog suda pravde? Evo sad, pošto kažete, mi pričamo sa onima koji priznaju nezavisnost. Što ste pisali pismo Međunarodnom sudu pravde i tražili njihovo izjašnjenje kad su tamo sedeli uglavnom sudije koje su priznali Kosovo? Jel niste znali kako se završi? Ajde, krenite od toga, pa da bi to razjasnite. S druge strane, i sad, drago mi je da vidim na delu tu vašu novu koaliciju, svi zajedno protiv Vučića, pošto svi vam aplaudiraju kada ste govorili, i to mi je i ovi kvazipatriote i ovi drugi. Dakle, kažete da mi razmišljamo o tome da li ćemo uvesti ili nećemo uvesti sankcije Rusije. Godinu dana će uskoro od početka tog sukoba. I godinu dana to nismo uradili. I godinu dana to nismo uradili. To je kao kada bih ja vama rekao, znate, gospodine Gajiću, ova sala je od drveta i od tekstila i to sve gori, nemojte da je, možda ćete jednog dana da je zapalite. Mislim, kakve to sad veze ima? Vi to niste uradili. Dakle, da li postoji hipotetički, pa postoji hipotetički tako kao što sam rekao, ali to nema veze sa onim što se dešava. Dakle, vi vidite šta se dešava, ali sad ćete vi da pokažete kako ćete time da brinete o Srbiji, da mi slučajno ne uradimo nešto. Mi sa ljudima koje smatramo bliskim partnerima ove zemlje razgovaramo ozbiljno i odgovorno, ne lažemo ih, ne dogovaramo jedno, pa onda to menjamo bez njihovog znanja i tako dalje. I posebno što ne radimo, to je i sa onima koji nisu na liniji onoga što jeste naš interes u datom trenutku. Ne pričamo tako što se busamo u patriotske grudi, a onda ko Vuk Jeremić trčimo da im se izvinjavamo. I to onda pročitamo u Wikileaksu. Dakle, nema gore knjige, izveštaja, ili kako god ga zovete, Vrzić je pisao knjigu, o lideru vaše stranke od Wikileaksa. Sve dokumentovano, sve nazivi depeša, dakle, ono od NATO-a preko svega ostalog, pa s maslom pojeo ne bi. I to nam se sad predstavlja kao stub, kao nekakav temelj političke korektnosti, znanja, uspešnosti, ne znam nije čega. Nemojte, hvala vam. Dosta nam je bilo 4 godine toga. Hvala vam.